smo zadovoljni što će projekat sa kojim je konkurisao grad, gde smo mi partner, gde je Centar socijalni rad partner, biti realizovan u narednom periodu, a to je Centar za pomoć i podršku porodici, gde ćemo kroz ovaj projekat pružiti pojačanu savjetodavnu, odnosno ljudi koji su profesionalci koji će biti u tom Centru za pomoć i podršku porodici, pružiti organizovanu, stručnu, savjetodavnu pomoć porodicama koje jesu u riziku za određena nedozvoljena ponašanja ili uopšte za poremećene odnose i uopšte za pružit ćemo podršku i pomoć porodicama koje već izražavaju odnosno kod kojih ima određenih oblika neprilagođenog ponašanja, a koje možda da ima narušenih porodičnih odnosa. Tako da, kažem, to će biti jedna nova usluga na lokalu, podržana od strane organizacije Swiss Pro i naravno lokalne samouprave, koja će narednih 10 meseci biti projektna aktivnost, a ukoliko, a svi se nadamo koji se bavimo ovom problematikom, da će dati ovaj projekat pozitivne rezultate, da će se i nastaviti u narednom periodu kao jedna organizovana i dobro pružena usluga socijalne, nova usluga socijalne zaštite. Ova usluga takođe podrazumeva i call center koji će raditi u određenih dana u popodnevnim satima, a koji će takođe imati za svrhu i za cilj usmeravanje putem infolinije, znači svih korisnika kojima je određena pomoć i podrška u partnerskom funkcionisanju biti potrebna. Ta je linija zamišljena tako da postoji i u slučajima ako opet dođe do određenih vanrednih situacija i tada će biti pojačan i intenziviran rad ove linije i kažem zamišljena je da u svim vanrednim situacijama koje zadese grad bit će ova linija dostupna koja će, kažem, pružati informacije, pomoć i podršku putem telefona svim onima kojima je to potrebno u našem gradu. Kada bi trebalo da počne realizacija tog projekta? Već je počelo, znači, potpisani su ugovori, raspisani su određeni tenderi, a konkretno sama usluga, očekuje se, znači, početak same usluge, ali kažem kad budu ovi prethodni svi uslovi ispunjeni, onda će i konkretno početi usluga da se razvija, tako da o tome će naravno javnost biti obaveštena i mi ćemo dati precizne sve podatke što se tiče samog projekta.